Milan Stanković? Miki? Pavlina! Miki! Miki! Pa gde si, Pavlina? Nema te 100 godina, šta ima novo Pa kod tebe tebe? nema, evo, kod mene ništa, kod tebe šta ima? A, kod mene. Problemi. Sve po starom. Justin Bieber. Pogađaš, zato što uvek imam problema sa njim. Šta sad? Venčali smo se, ali ti znaš da smo se mi venčali? Kako to? Nije nigde bilo na vestima. U tome je problem ceo. Će mi pomoći, molim se. Naravno, reci. Znam da možda mi pomogneš samo ako hoćeš. Reci. On mi je tražio 10 miliona evra da bi to objavio. Molim? Ide da bude peder. A ja to, ceo svet... Ali on treba da njima se Pa znam, ali ponosi. ceo svet zna da sam ja peder i to je dobro. Zato što ja sad sijam kao zvijezda Danica. Zato te vole. Sjevom bih htjeli još više, ali traži mi 10 miliona evra. Wow. A ja imam samo 9 miliona evra. I šta ćeš sad? 9 miliona evra. Šta ćeš sad? Pa, ako možeš ti da mi pozemiš 1 milion evra? Ne. Nemam tolike pare. Molim te. Ne. Ako ti otplašam nešto? Ne, ali sve jedno pleši. Ajde. Znaš da sam ja jako spretan, to sam ti već jednom rekao. Aj da. I am the boy spretan. I znam engleski. Idem da ti dokažem da sam spretan. Aha. To je bio počet spretnosti. Tako je, znaš, pametna si, opametila si se. Tako je. Sad ću tići dole. Ne, čekaj, jesi uveren? Da, samo spretna osoba može da stiđe dole. Ja ne bih mogla. Sad ćeš da vidiš. Pazi! Pazi! Ej! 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 Ej!